Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Nadam se da vas ovaj segment 3 minuta za književnost zatiče u nekom dobrom raspoloženju ili bar da ste raspoloženi za književnost, a takođe se nadam da će nas ovaj odlomak i ova knjiga koja je posvećena ovaj segment, Rat i mir, podsjetiti na one važne stvari u životu i na one loše stvari u životu koje se dešavaju. Rat je svakako jedna od tih stvari, to znamo mi, pošto smo na neki način i prošli kroz rat, a o tome je posebno pisao i Lav Nikolajević Tolstoj u jednom od svojih najpoznatijih romana, u romanu koji se smatra vrhuncem svetske književnosti. Prvi put je objavljen 1867. godine, a radnja započinje na jednom prijemu gde se okuplja rusko plemstvo u Sankt Peterburgu, dok se u pozadini raspliću događaji vezani za Napoleonovo osvajanje Evrope. Na prijemu Ane Pavlovne mi upoznajemo predstavnike porodica koji će biti glavni protagonisti ovog romana. Tu je najpre mladi Pjer Bezukov, nezakoniti sin jednog plemića koji će uskoro dobiti plemićku titulu i ogromno bogatstvo, a samim tim postati i jedan od najpoželjnijih neženja u Sankt Peterburgu. Zatim tu je princ Andrej Bolkonski, koji je sin generala i koji je oženjen lepom Lizom sa kojom čeka dete. Nažalost, njihova priča se neće završiti srećno, on će otići u rat, Liza će se poroditi i rodit će mu sina, ali će umreti na porođaju. Pjer Bezukov je inače dobar prijatelj sa Natašom Rostov, koja je jedna izuzetno lepa žena i čiji razvoj pratimo kroz ovaj roman. Ona najprije ima 13 godina, a kroz dešavanja u romanu ona sazreva i mi pratimo njen ljubavni život. Ona je otelotvorenje lepote i svega onog dobrog. Lav Nikolajević Tolstoj je zasnovao na liku svoje žene i njene sestre, bar tako kažu. I upravo ove tri porodice čine okosnicu ovog velikog romana koji je pisac pisao čak 7 godina. Rat i mir nije roman koji ćete vi uzeti i sad reći, i sad ću ja da idem da pročitam Rat i mir i to ću uraditi za kratko vreme ili tako nešto. To je roman kome je svakako potrebno vreme, iako je na spisku lektire za srednju školu, ja ga nisam čitala u gimnaziji, mi smo čitali Anu Karenjinu, ali ovo je možda i roman koji više odgovara ljudima preko 30 godina, dakle potrebne su neke godine da čovjek može da sagleda sve što se u ovom romanu dešava i da isprati ogroman broj likova. Ovo je jedan od najvećih svetskih anti-romana. U njemu Tolstoj opisuje i Napoleona. Mnogi likovi u romanu pričaju francuski, iako je u pitanju ruski roman. I on na neki način odaje počast svojim neprijateljima, dakle Napoleonu i francuskoj vojsci. Pojavljuje se i general kao jedan od likova, ruski general, koji je osvojio, odnosno dobio rat protiv Napoleona i protiv vojske koja je bila čak 4 ili 5 puta nadmoćnija od ruske vojske. Naravno, u pitanju je bila i taktika i neke druge okolnosti, ali to je tema za proučavanje istorije. Mi ovde govorimo o književnosti i upravo o tome kako Tolstoj uspešno slika psihološke likove ovog romana i kako on zapravo pokazuje koliko ljudi često nemaju mnogo uticaja na spoljašnje okolnosti i da na neki način spoljašnje okolnosti utiču na njihove živote i više nego što bi oni to želeli. Na kraju Nataša Rostov se udaje za Pjera Bezukova, on je pre toga imao jedan brak, ona je bila verena 2 puta. Dakle, jedan prelazak iz samih likova i sazrevanje od prvih ljubavi preko rata do dešavanja u toku rata i na kraju na neki način Tolstoj spasava one koji su se zalagali za ljubav, koji su se zalagali za
neki mir, za neki boljitak u društvu. Pjer Bezukov, iako plemić želi da oslobodi svoje kmetove, dok one koji su pronalazili neki smisao u ratu i možda bili povučeni određenom propagandom, oni na kraju ne završavaju tako dobro u ovom romanu. Evo jednog lepog odlomka koji se odvija u Zimskoj bašti, u domu Rostovih, i koji možda na neki način već blago počinje da slika lik Nataše Rostov. Kada Nataša izađe iz salona i potrča, ona dotrča samo do Zimske bašte, do sobe za cveće. U toj sobi se zaustavi osluškujući govor u salonu i očekujući da Boris izađe. Ona već poče da bude nestrpljiva, pa lupnuši nožicom, htede već da se zaplače, što nije odmah došao za njom, kad se najedaran začuše ni polagani, ni brzi, ozbiljni koraci mladog čoveka. Nataša brzo otrča među kade sa cvećem, pa se sakri. Boris zastade nasred sobe, osvrnu se i tamo i amo, rukom očisti mrve s rukava od uniforme, pa pođe ka ogledalu razgledajući svoje lepo lice. Nataša se umiri i pritaji, pa posmatraše i svoje zasede, očekujući šta li će on sad raditi. On postoja nekoliko minuta pred ogledalom, osmehnu se, pa pođe prema izlaznim vratima. Nataša htede da ga pozove, ali se predomisli. Neka me traži, reče ona u sebi. Ali tek što Boris izađe, kad li na druga vrata uđe sva pocrvenela Sonja, ljutito šapućući nešto kroz zube. Nataša se, iako beše krenula da joj protrči, uzdrža, te ostade u svojoj zasedi baš kao pod očaranom kapom nevidimkom iz priče, vrebajući i posmatrajući šta na svetu biva. Ona sada osjećaše neko naročito uživanje. Sonja šaputaše nešto i pogledaše prema salonskim vratima, na ta vrata uđe Nikolaj. Sonja, šta je s tobom za Boga? Reče Nikolaj pritrčavši. Ništa, ostavite me samo na miru, Sonja se gorko zaplaka. Ne, ja znam šta je. No pa kad znate vrlo lepo, idite sad kod nje. Sonja, samo jednu reč. Kad bi ti tako mučila i mene i sebe zbog koje kakvih fantazija, govoraše Nikolaj uzevši je za ruku. Sonja ne istrže svoju ruku nazad i prestade da plače. Nataša, ne mičući se i ne dišući, zažarenim blistavim očima, gledaše i svoje zasede. Šta li će sad biti, mišljaše ona. Sonja, meni niko na svetu ne treba. Ti si sama meni sve, govorio Nikolaj. A to ću ti dokazivati. Ja ne volim kad ti tako dogovoriš. No neću više, oprosti Sonja, on je privuče k sebi i poljubi je. Ah, kako je to lepo, pomisli Nataša, pa kad Sonja i Nikolaj izađoše iz sobe, ona pođe za njima pa izazva Borisa da dođe kod nje. Borise, odite ovamo, reče ona sa značajnim i lukavim izrazom. Imam da vam kažem jednu stvar. Ovamo, reče ona i dozva ga u sobu za cveće na ono mesto između gde je ona malo čas bila sakrivena. Boris pođe za njom smešeći se. Kakva je to jedna stvar, zapita on. Ona se zbuni, pogleda oko sebe, pa opazivši na kadi svoju bačenu lutku, uze je u ruke. Poljubite lutku, reče ona. Boris se pažljivim i ljubavnim pogledom zagleda u njeno opet razvedreno lice i ništa joj ne odgovori. Nećete, nastavi Nataša. No, a i hodate ovamo, reče ona, zađe dublje u cveće i baci lutku. Bliže, šaputaša ona, pa uhvati rukama oficira za rukav, a na porumenelom licu su joj se videli likovanje i strah. Ako ćete li mene da poljubite, prošeputa ona jedva čujno gledajući ga ispod oka, smešeći se i skoro plačući od uzbuđenja. Boris pocrvene, baš te smešni, progovori on, sagibajući se prema njoj, još većima crveneći, ali ništa ne preduzimajući i iščekujući. Ona najedaret skoči u kadicu, te dođe više od njega, zagrli ga obema rukama, tako da joj se tanke gole ručice savile iznad njegovog vrata, pa zabacivši pokretom glave svoju rusu kosu nazad, poljubi ga u same usne. Ona pobeže između saksija na drugu stranu cveća, pa oborivši glavu, zastade. Nataša, reče on, vi znate da vas ja volim, ali... Pa vi ste zaljubljeni u mene, prekide ga Nataša. Da, zaljubljen sam, ali molim vas, da ne radimo više ovo što smo sad uradili. Još 4 godine. Tada ću zaprositi vašu ruku. Bio je ovo kratak odlomak iz romana Rat i mir. Svakako da je nekoliko minuta i suviše malo da bi se posvetilo jednom ovakvom delu koje spada u sam vrh svetske književnosti i jedno je od najznačajnijih dela i jedan od najvećih antiratnih romana. Nadam se da ste ipak danas imali vremena za književnost. Sve najbolje.